Poslednjih par godina obeleženo je sve većim interesovanjem javnosti za teme zaštite životne sredine. Te teme i sami problemi zagađenosti životne sredine, poput zagađenja vazduha koji pogađa ogroman broj ljudi i narušava njihovo zdravlje u Republici Srbiji, kao i teme zagađenja voda i zemljišta, ali i velike cene koju plaćamo zbog izmenjenih klimatskih uslova, našlo se u žiži javnosti. Jedno od ključnih pitanja je kako nam Evropska unija i sam proces EU integracije može pomoći u ovom poduhvatu. Pa pre svega, šta god mi mislili o Evropskoj uniji, oni su zaista se trude da budu jedan klimatski lider i lider u borbi za očuvanje životne sredine. Pošto se Srbija nalazi u procesu integracija, ona mora transponovati i primeniti te pravne akte i ostala dokumenta. Upravo ćemo na taj način ubiti dve muve jednim udarcem. Ukoliko primenimo visoke EU standarde, mi ćemo sačuvati našu životnu sredinu, a dodatno približit ćemo se i Evropskoj uniji, što je naš strateški cilj. Za kraj bih poručio da je životna sredina ljudsko pravo i da treba da je čuvamo i za nas, ali i za buduće generacije koje dolaze.